Ništa, Slavice, ženo, ti kad možeš, ti svrati. Ja sam tu da popričam. Znači, ženo, hvala ti na svemu. Ovo ne mogu da te zaboravim. Zašto su propušteni svi moji pozivi? I moje za pomaganje, za pomoć. Imamo gosta. Opa, novo društvo! A ko je ova dotična baba? Da li moguće da u nečijoj kući ovakvo ponašanje se prezentuje? Ponašaj se. Ima da se ponašam kako ja hoću u tvoju kuću. Ja sam tvoja najbolja drugarica. Ti si mene stvorila, ja sam tebe napravila. Ne želim niko da mi se meša u život s tobom. Kakav prostatak. A ti hodajući cirkus, znam ja dobro tebe. Slavica, kilometar smo te zvali. Ajde doma. Ništa, cuki, kis, kis, cuk, cuk. Čujemo se, vidimo se, javi se. Zdal si me na moje oči u tvoju kuću, smrvljo! Idi stavi kafu, nemoj da mi se obraćaš do tajne. Žena ima problemi, be, šta je s tobom? Vidi go, ona ima problemi! A šta je s mojim problemi? Pitaš li? Ne pitaš, zato što te nije interesuje više. Ostala sam kao list na vetru. Izdejice! Skuvaj tu kafu ako skuvaš, ako neću to udarim žezlu glavu da ti cepim glavu. Iznosi me za jednu noć. Moje srce zove u pomoć.